change forever, ever, or never mind. Oh, Zdravo svima, ja sam Večiti Sanjar i dobrodošli na novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, sam rešila ponovo da snimim pokušaj da ne zapevaš, izazov, ovako se zove izazov, dobro. Na Instagramu sam i, da, primetila sam u videima da mnogo radim, i to mene strašno nervira, ali jednostavno ja kad uključim kameru ja sam malo čudna. Dobro, dakle, ja sam na Instagramu prvo postavila da vi birate da li da snimim pokušaj da se ne smeješ ili pokušaj da ne zapevaš i uvek je bio jedan glas, ali bukvalno samo jedan glas više za pokušaj da ne zapevaš. Tako da sam rešila to da snimim drugi deo, jer sam jednom već snimala to, a čim budem našla slobodnog vremena, zato što sledeća nedelja mi je malo rizična, kad god se dočepam, da kažem, slobodnog vremena, ja ću da snimim i pokušaj da se ne smeješ. Preći ćemo odmah na video, da ne bi trajao mnogo dugo i nadam se da neće dobiti copyright. Ovo je intro. Samo brzo trošim zarađenu lak, samo jako, samo nikad ništa ne može biti zakon. Sve to traje kratko, dok ne vidiš da sijem kao zlato. Noću voziš gradom, na mesta gdje i ja, kao sve to slučajnost, dok ne vidim da prilaziš polako, korak po korak. Bolja sam, bolja sam! Pa se počanjuje temperatura, piše se bura, ti si bolja nego letnja avantura. Telo mi gori i lete kao mazne avioni. Quiero respirar tu pelo despacito. Estás conmigo despacito. Firma las paredes de tu laberinto. Manuscrito. Ne znam tekst. Kriješ se iza krinke, lice ispod šminke, bedo je kao led. Imaš srce klinke koje htjela je samo jednom da voli zauvijek. Primetit ćete da ne slušam toliko strane pesme, stranu muziku. Ovu pesmu znam, ali ne znam tekst. Na bibal, malo New York, malo Paris, malo jahte, avioni, malo London i Dubai. Skupe stvari, skupe rari, eure, marke, kune, dinari i dolari. Nice! I izvinite što ja šmrčem ovako bolesno, ali ja sam bolesna.
Mislim, prehlađena sam. I zato kad udahnem, da, to se desi. Jebi ga. Ups. To je bilo to u ovom videu. Nadam se da vam se svidjelo. Ako jeste, obavezno lajkujte. Pišite mi da li ste vi uspjeli da ne pevate. Mada mogla sam i ja da bukvalno uz svaku pesmu ne pevam, ali jednostavno video bi bio previše dosadan, jer išao bi sve vreme ovako. Kao što sam rekla, potrudit ću se da što pre snimim i pokušaj da se ne smeješ, zato što je također mnogo vas glasalo da snimim to i nadam se da će i taj video da vam se svidi kad izađe nekad. Tako da ništa, vidimo se u sljedećem videu i čao!